Zanimljive i korisne pronalaske nisu potrebne najopremljenije laboratorije i razvojni pogoni i mnoge su svetski priznate ideje realizovane u garažama. O tome svedoči jedan penzioner iz Žablja, čiji su patenti nastali u šupi. Miroslav Vulin iz Žablja je mašinac, ali je 30 godina bio profesionalni vatrogasac vozač u Novom Sadu. Uvek je, kaže, imao pronalazačkih ideja, ali te kada je penzionisan, svoju je šupu u dvorištu pretvorio u prostor u kojem je počeo i da ih ostvaruje. Tako mi se javilo ta želja da nešto napravim, da nisam u penziji, da ništa ne radim. I tako da sam počeo da radim sa tim patentima i da se zanimam sa nečim, da mi nije dosadno kod kuće. Vulinov poslednji pronalazak je auspuh za koji tvrdi da 10 puta smanjuje emisiju izduvnih gasova. Kaže da želi pomoći ljudima koji voze stare automobile jer ih od naredne godine očekuju mnogo stroži propisi na tehničkom pregledu. Znači, bude smanjen taj procenat zagađenosti izduvnih gasova i tako dalje, ali hoću da kažem i to da uopšte ne gubi na snazi. Miroslav je član novosadskog udruženja koje podstiče i pomaže rad pronalazača širom Srbije. Mi 20 godina postojimo i radimo razno razne projekte, ali ovaj projekat je mene oduševio. Pogotovo i drugi projekti što ima obnovljivu energiju. Pored ovog kućnog generatora struje za koji pronalazač garantuje da gotovo besplatno isporučuje 2 kW električne energije i mnogi drugi njegovi patenti, poput protivpožarnog aparata, osvajali su priznanja. A jedan filter za industrijske dimnjake ugrađen je u Holandiji. To je znači ventilator koji pravi, raspršava vodu sa strane, dole su filteri koji to prečišćavaju i završena priča. Mislim, nije to nešto, Bog zna šta. Da bi nacrt postao priznat proizvod, kaže Miroslav, potrebno je mnogo ispitivanja, atesta i homologacija, što nekada košta i više desetina hiljada evra. Pronalazači to teško mogu da priušte, ali ovaj penzioner ne odustaje, jer veruje da uvek neko prepozna vrednost dobrih ideja. Žabalj, Miljan Vitomirović, Televizija Pink.